Prema narodnim verovanjima, negde u ovo vreme oko Sretenja susreću se zima i proleće. Takođe, veruje se da ukoliko ovih dana medved izađe iz svoje jazbine, vidi svoju senku, uplaši se i vrati se u nju, zima će se nastaviti. Dok Obrenovac ne bude imao svoj zoološki vrt i recimo i mi kao Beograđani ne budemo imali medvedicu Gordanu, morat ćemo u našem gradu da tražimo druge vesnike proleća. Prošetali smo do Zabrana da potražimo visibabe, jer u našem gradu, kada vidite i pronađete visibabu u našem izletištu Zabran, znajte da je stiglo proleće. Znamo da vi svakodnevno šetate po Zabranu, u stvari tamo živite. Tačno. I evo, ja sam sad došla iz Zabrana, a visibaba nema. Ne. Prošle godine je bilo, ove godine nema ni visibaba, maslačka ima, a visibabe nigde nije bilo. Pre neki dan, kažu ljudi, bilo je visibaba ovde na pijaci. Pa bilo je, ali to ljudi obično gaje u plasteniku i malo je nešto bilo, inače nema, za jedno 15 dana možemo da ih očekujemo, još je hladno vreme. Znači, ako je sudeći po visibabama, još uvek nam nije stiglo proleće? Nije još. Ovo je cveći staklenik. Znate šta ja tražim danas? Tražim visibabe. Visibabe ima, ali nema u plasteniku, ima šumu. U dvorište ima. Ima kod kolege. Gde ste našli visibabe? Kod Đošća Kolibe tamo, tu na... kad se ide dolmom. Evo ja sad idem iz Zabrana, iz Blata, visibabe nisam našla. Nema u Zabranu, to je prvo stiže tamo, Jožića Kolibu, gde ona je skroz, ka Konatica, Gorka, Dražeću, kad se ide. Ma, nema ovde, u Zabranu nema. Jel Obrenovčani kupuju visibabe, da li žele bar tako da unesu proleće? Odlično, 10 komada, dosta sad odlično. I koliko je ova jedna vezica? 30 dinara. Da li ovo znači da je stiglo proleće? Trebalo bi tako da bude, malo ranije. Jer zna baba i Marta malo da pozajmi, da bude. Inače ovako treba da bude. Dosta nam je bilo zime. I na trenutak se činilo da ih nećemo naći, da visibaba u Obrenovcu nema. Međutim, čuli ste kod Jozića Kolibe stigle prve visibabe. To znači da možemo da kažemo proleću da je dobro došlo u naš grad. Ukoliko vaša šetnja ovih dana ne uspe i ne pronađete visibabu i tako donesete proleće u svoje kuće, svratite do Obrenovačke pijace, evo ih visibabe.